Ovaj video omogućuje vam Taxi Cameo. Prodaje se spavača soba iz 1906. godine. Idemo zvati. Dobar dan. Zovem vezano za sobu. Za šta za? Za sobu. Aha, za sobu, izvolite, da. Zanima me koja je cijena. Za ovu staru, starinsku sobu ili za novu koja je uređena? Starinsk. Imam dvije, znači imam dvije starinske, jedna je iz 1906. jedna je iz 1936. Obje su, znači, iz doba Italije. Ova jedna je 10.500 kuna, jedna je 17.000 kuna. Mm-hmm. Recite, ta soba iz 1906. Da. Da li možda imate negdje zapisano majstora? Joj. Čisto sumnjam, ali mogu pitati, jer to nije moje, ja znači samo dam oglas, to je taj 1906. ja mislim da je od gospođe jedne susjede, od moje cure. Mogu pitati, malo provjeriti. A ti imaš curu? Sam, da li ja imam curu? Da. Kako se to ikako je veze s čime? Pa ne znam, vi ste rekli, pa ja pitam da otvorim konverzaciju. Ne razumijem kako to sad ima ikakve veze sa ovime što vi mene zovete. Jel me zovete da zanima oglas? Mislim, ja se bavim time. Znači, ja vam imam jako puno oglasa na njuškalu, osim mog posla se bavim time. Kako sad imate veze s time? Da imam curu, nemam. Imate vi curu? Ne. Dobro, ne kužim šta. Da li znam, šta vas zanima još? Mogu vam provjeriti za tog majstora. A to je Talijan? Ne znam da li je Talijan majstor, mogu vam provjeriti. Hoćete da vam provjerim ili ne? Mislim, interesira me jer ja inače imam u Zagorju hotel. Šta imate? Hotel imam. Dobro. I sad smo napravili, tako je sve uređeno, Venecija, rustikalni stil, ne znam dobro koliko se razumijete, Portanone, Guarano, znači to su sve nekakvi, što sam skupljio, namještaj dobro tih talijanskih majstora, Concerto, Giacomo, ne znam, Fulio i tako. I sada nam još napravili smo, znači, novih 8 soba. Dobro. E, i sad me zanima koji je taj majstor? Koji je taj majstor, jer mi svaku sobu nazovemo po majstoru. Recimo, Fulio je majstor s kraja 18. stoljeća koji je u toj sobi zaklao svoju suprugu na tom krevetu. Aha. E, i onda je njegova slika... Bože, šta vi meni pričate. Dobro, gledajte, to mene uopće ne interesira. Ovako, ja ću vidjeti koji je taj majstor. Pitat ću sad... A recite, ste dugo s curom? Ja ću vidjeti to, pa ću vam poslati u poruci. Dajte, nemojte me zezati. Ne, stvarno pitam, interesira me, ste dugo? Ne, nisam. Mogu popiti o tom. Koliko ste? Pa pitam, mislim, što se ne smije pitati nekoga nešto ovako? Mislim, zašto su svi postali nekako zatvoreni? To mi nije jasno. Pa, ovo mi je službeni mobitel, dajte, gospodine, tu sam na poslu, ne mogu ja sad. A recite, da li bi mi možda mogli dati onda vaš normalni mobitel, ne? Nemam svoj privatni. Ovo je mobitel od javne ustanove. Ja sam nadzornik u parku prirode. Vi ste ranger? Ne mogu. Ranger sam ja, da, upravo tako. Da li kao teksaški ranger McQuaid ili... Teksaski ranger je Walker onaj. Walker, da. Tako je. Pa, skoro kor. A imate onako ko Chuck Norris, bradu i brkove i to? Imam bradu, da. A da li imate pušku? Ne. A džip? Imam džip, da. A da li kada lovite bjegunce po toj planini? Uf, bjegunce baš i ne baš puno. A imate nema vuka? Sad ćemo sad, dokad ćemo nedogled. Pa ja samo pitam, ja sam znatiželjan.
A da li kad provedete puno vremena sam u šubi pa nemate za jest, pa onda znate da treba jest koru sa stabla, mahovinu i plodove? Slušaj, nemam pojma. Neki tip ludi. No, tu možemo sa kolegom, možemo svi skupa pričati. A, znači to je cura, a? To je cura, da. Znači, ipak volite pištolje. To nego šta. A recite, kad ste sami vi i ta, pod navodnicima, cura u šumi, da li kad se puškarate? To nego šta. A ko je od vas puška, a ko je meta? A, pa moramo se mijenjati malo. Mijenjate se? A da li kad jedan drugoga ganjate onako goli pa se lovite po šumi između stabla? Pa to nekad ovisi šta volimo, nekad ovaj blatujte samo uvaljati. Dobro, uglavnom prokužio sam vas da nemate curu i da ste dva, to bi mogli napraviti. Vi ste kao ona planina Broderick, kako se zove? Znate onaj film gdje su ona dva rangera pa su gej? Znam, da. E, to ste vi. Dobro, ništa. Javit ću se za ovu sobu, pa možda, eto, ako bude sreće, se svi troje zavaljamo. Može, ajde, javit ću se za sobu. Može, ljubavi. Bok. Ajde, ćao.